uvodu za ovu utakmicu. Nema mnogo toga da se kaže u odnosu na neke prethodne utakmice između fudbalskog kluba Rad i fudbalskog kluba Crvena zvezda. Počeli smo sezonu, to je ono što smo jedva čekali, pripremali smo se bez malo dva meseca i mi i oni dosta dugo u Antaliji i jedva čekali da počne takmičenje. Imali smo jako teške uslove za igru u Kragujevcu, međutim, momci su pokazali što je bilo veoma važno u ovom prvom kolu, jedan jako dobar borben takmičarski mentalitet, iznad svega kvalitet u igri i rekao bih osvojili jedan bod, a izmakle su nam još dva. Kroz jednu objektivnu analizu utakmice, pre svega gledano kroz broj 100% šansi koje su stvorene i uopšte događanje na terenu, izmakla su nam dva boda, ali zadovoljni smo i sa ovim jednim bodom koji smo osvojili praktično u poslednjoj minuti i na neki način momci su dobili satisfakciju za uloženi trud i na toj utakmici i na svemu što su radili u pripremnom periodu. Istog sekunda počeli smo da razmišljamo o Crvenoj zvezdi, koji je jedan od naših velikih klubova. Tu ništa nije sporno, jednostavno igrački kadar dosta kvalitetan, poznajemo ih jako dobro, kao što verujem da poznaju i oni nas, s tim što mi se čini da u odnosu na jednu veliku broj, na jednu veliku promenu igrača koja se dogodila u fudbalskom klubu Rad tokom ove zime, izneću vam podatak da recimo iz protokola poslednje superligaške utakmice u jesenjem delu prvenstva u Nišu protiv Radničkog, od 18 igrača iz protokola 7 je bilo sada u konkurenciji za tim u prvom kolu, znači 11 je nedostajalo, praktično ceo jedan tim. I mislim da tu možda imamo neku malu prednost, ajde kažem u delimičnom nepoznavanju našeg tima, iako sam siguran da će se oni pripremiti maksimalno profesionalno u smislu analiza za ovu utakmicu. Čini mi se da se nalaze u dobroj formi, dosta dobro su igrali na pripremama, imao sam prilike da ih pogledam i uživo u jedno ili dve utakmice u Antaliji. Kažem, ponovo imaju jako izražen kvalitet u svim linijama tima, da ne nabrajam sada sve te igrače pojedinačno od kapitena Milijaša koja je u prekidima igre u zoni šuta, asistenciji, ne moramo trošiti reči o njemu, je zaista jedan do juče reprezentativac Srbije, internacionalac, preko Luke Milivojevića, preko malog Vukana Savićevića, koga dobro poznajem, sticam okolnosti, bio sam u selektoru reprezentaciji Srbije, do jako dobre ofanzivne linije u kojoj kogod da se nađe od ova četiri igrača, da li je to Milunović, Kasalica, da li je to Mudrinski, Lazović, pretpostavljam trojica od njih četvorice da će biti u timu, svi imaju izražen kvalitet i defanzivne linije u kojoj imaju igrača koji su igrali u našem klubu kao što je Pantić, Mikić i tako dalje, da ne nabrajam sada sve redom, Petković koji je takođe igrao u našem klubu. I istakao bih posebno jednu kariku koja čini mi se mnogo važna u ovom timu Zvezde, to je golman Bajković koji ima posebnu ulogu, ne samo ulogu golmana, već je vrlo harizmatičan, praktično na svakoj utakmici sve što propusti tim da koriguje, on koriguje da li kao poslednji igrač odbrane, da li kao golman i na taj način daje jednu dodatnu energiju timu. Tako da kada se sve to saberi, oduzme puno kvaliteta na protivničkom delu terena u nedelju, ali ono što smo mi proklamovali davno kao naš cilj, to je vera u svoje sposobnosti i u svoje snage. Opredelili smo se za ovakav koncept ove zime i ja sam istakao više puta, pa želim da istaknem i ovom prilikom nove konferencije da je priča o nekom mladom timu Rada za mene završena onog trenutka kad je počela nedelja pred prvenstvo. Ovo je tim, ovo je takmičarski tim Rada za ovu sezonu, tim za koji smo se opredelili ne na osnovu neke, hajde da kažem, lutrije, loto procene, nego na osnovu kvaliteta momaka, talenta momaka koji trenutno se nalaze u ovoj slučionici i čvrsto stojimo iza toga i oni su na svojim radom na pripremama i u krajnjem slučaju prikazom u prvom kolu dali za pravo. Ja od njih očekujem ništa manje i u nastavku prvenstva, pa makar sa druge strane terena bila i Crvena zvezda u sav respekt prema njima. Znači, očekujem jedno ogromno zalaganje i borbenost koje je bilo na zaista izuzetnom nivou i to je nešto što nikada ne sme da nam manjka. Očekujem jedan dobar ratnički, da kažem, mentalitet na terenu. Fizički smo jako dobro pripremljeni za ovo takmičenje i očekujem kvalitet individualni koga imamo u svim linijama tima da dođe do izražaja. Utakmice Zvezde i Rada su u poslednjih nekoliko godina vrlo uzbudljive i neizvesne, gde god da se igra, da li na Banjici, da li na Zvezdinom stadionu. Očekujem da tako bude i ovoga puta. Sigurno će neki detalj odlučiti pobednika. Ja sam siguran da će momci u plavim dresovima dati sve od sebe da mi budemo ti na čiju će stranu taj mali tas na vagi kada je sreća u pitanju prevagnuti.
uspeti da zabeležimo dobar rezultat. Želimo kontinuitet, znamo da Zvezda u jednoj euforiji, znamo da ima dobru podršku publike svoje, znamo isto tako da ćemo mi biti uskraćeni za podršku naše publike koja nam mnogo znači i na neki način dovedeni smo u, ajde da kažem, neravnopravan položaj ili igramo kao domaćini, a praktično i više nego kao gosti, svakako ne na neutralnom terenu. Ali to su stvari na koje smo već navikli u nekom prethodnom periodu, pa smo uspevali da igramo jako dobre utakmice u prošlosti protiv jednog i drugog velikog kluba u takvim situacijama, tako da mislim da tu adaptaciju već svi zajedno ovde u klubu imamo, pa i igrači, i da to neće biti faktor koji će odlučivati, jer podsjećamo, odlučuje se ipak na zelenom terenu dole, tu 11 igrača protiv 11 odlučuju. Dobro dan svima. Eto, posebno motivisanje protiv Zvezde, Partizana, klubova iz vrha tabele, to je najboljih naših klubova, nije potrebno. Pogotovo ne za nas mlade momke koji takve utakmice jedva čekamo i treniramo praktično da se u takvim utakmicama pokažemo u što boljem svetlu i u ovom trenutku da vidimo gde smo i šta smo. Očekuje nas, svi znamo, teška utakmica i da ćemo morati svih 100% da damo i sebe. Sigurno ćemo biti na samom startu motivisani i to ne treba pričati, ali moramo da tokom cele utakmice i u 90. minutu isto tako da budemo spremni da damo maksimalnu žrtvu za tim, da timski igramo borbeno, agresivno kao u Kragujevcu, što su bile sigurno u ovom uvodnom kolu, prvom kolu naše neke najbolje odlike u toj utakmici po terenu kakav je bio. Znači, maksimalna borbenost, angažovanost, agresivnost. Sa druge strane, sigurno ćemo taktičke stvari uvežbavati i danas i sutra na treninzima, takođe i kroz video analize, u čemu sigurno smo u ovom trenutku, što se tiče i stručnog štaba, možda i najbolji i najorganizovaniji u zemlji, tako da to su neke stvari koje će odlučivati u ovoj utakmici. Zvezda je naravno apsolutni favorit. Mi ćemo dati sve od sebe i ući maksimalnu utakmicu, pa ćemo videti kakav će ishod biti.